Asterixovo radio pozorište. Dobar dan. Ovdje pušač jedan, ja sam našao vaš oglas. Aha. U novinama. Da. Kaže čistač šuljeva i prostate i šećernog šulja, pluća. Hoćete samo vi momena da se čekate, pošto moj cvekar će to najbolje vama da objasni. Dajte, najbolje. Se čekajte momena. Hoću, hvala, prijatno. A u pirotski moment što je dug. A u mi pušači možda i ne prežive. Alo! Recite, alo! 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 Halo? Alo! Me sad čujete dobro? Čujem, malo sam se zakašljao, izvinite. Nema problema. Momenat samo onda dođe iz lokala. Još jedan momenat. Molim? Pa ja ne dočeka taj vaš momenat nikako, aj požurite vam. Ne žurite vi toliko mnogo. Ne žurim, ali Boga mi napušta me zdravlje, požurite. Evo sad. Da? Alo? Alo? Da? Je to svekar? Alo? Da. Gospodine, ja se javljam u vezi ovoga što ste napisali u oglasima. Da? Čistač pluća. Da? Kako stojimo s tim? Ima. Ima? Ima. Šuljeve imate isto? Isto. Prostatu? Isto. I šećer? Da. Svaka vam čast. Kako podnosite to sve? Ne, ja to pravim. Molim? Ja to radim. Šta vi to? Ja to radim, izvodim. Proizvodite šuljeve? Čistače pluća? Čistače... Ne za ovome, nego čistač pluća i ostalo. Aha. Koja godina proizvodnje čistač? Samo recite da znam. Da li je to ono što sam ja već zvao prošle godine? Jeste imali već? Jesam, ali nisam siguran da je to to. Pa nije, to je ovogodišnje. Vidite, ja sam u jednoj teškoj poziciji. A kašljete suvo? Na suvo, jeste. Na suvo, da mogu. Kako to rešiti? Evo vidite, uzet ćete ovo pa ćete sa medom i jedno 5-6 dana dok vam otpušti, mislim... Vi prodajete i med? Ne, nema meda. Nema meda? Pa nemam ja med, ja to ne pravim. Dobro. Jedno drugo, pa ćete u medu, kilogram meda i... Jel držite pčele inače? Ne. Jel držite pčele? Molim? Jel držite pčele? Ne. Ne, pa sigurno i ne valja se drži, hoće da ujedu kad... Pa, da. Zašto držati? A i kako... A zašto javljate vi? Odavde iz Niša. A to je blizu, zašto tako slabo čuje? Verujte da ne znam. Ja vas... Sa jednog službenog telefona ja zovem, pa možda zbog toga, ne znam. Moguće da je nešto, ne znam. Dežuran sam danas, pa ovdje se zakašljah, Boga mi je, sve čitam novine i slučajno naiđoh na ovo vaše, znate? Aha. I imam sad probleme, ja noćni radim kao čuvar. Da. Znate? I ta pluća, to treba da se očisti u svakom slučaju nekako da vidim. A od grdnog sedenja ja imam šuljeve na prostati. Ima i toga. Zamislite. Ima i za to. Slatki su ko šećer, što kažu ljudi. Ima i za to. Kako se to? To je mast. Ovo je prah, biljni prah za pušenje, a mast je Čekajte. Vi prodajete prah za pušenje? Da, bome, koji ćete vi da napravite... Je to iseckana kao konoplja ili šta? Nije konoplja. Nego? Pa to je sastav, recimo, koji se ne govori. Koji se ne govori? Pa da bome, ja mislim vas interesuje lektor. Znam, ali da li je to nešto dozvoljeno, znate? Da nije, bojim se, da li to nije nešto zakonom zabranjeno? To nije otrovno. Jer ja sam tako prošli put zvao za neki isto tako, kaže za pušenje, neka trava, kaže za pušenje i ja zovnem, ispade neki što dele neku drogu, neko... Ne, mene niste zvali. Ne vas, nego kad sam zvao zadnji put, ne, tako... Ne. Pošto ja sve gledam po oglasima za te pušače, šta to može da... Ništa, ovo je, čujte, da. Ovo je čistač pluća. Dobro, kako izgleda taj čistač? Krstio je, stvarno je tako. Kako izgleda čistač taj? To je prah i to može da koristi ne samo onaj ko puši, pušač, nego može da koristi
porodica u kući, recimo, pored pušača. Aha. To, recimo, smiruje, očisti bronhije, Dobro. recimo, smiruje, izaziva kašalj, izbacivanje. Nemojte da izaziva Uopšte kašalj. i za decu od 3 godina gore je dobro, a kamoli za starih. A kako ako izaziva kašalj, pa ja se odrah od kašalj? Slušajte, izaziva kašalj da izbacujete, Šta da izbačem? pa da izbacite šlajm. A čistač ostaje unutra. Ne, čistač, on... Kako? Čistač pluća omekšava šlajm koje, recimo, vreme dugogodišnje se nataložio. I to se pa onda to iskače. speklo, To se iskašlje. pa da bo Ali od napora- ali ali- da ga izbacujete. Ali od napora dobijem šuljeve. To je od kašlja. I recimo Kašlja sede- šuljeve, ja imam šuljeve od kašlja. To se ne zna od čega se dobije. Ja znam, Pa vi možda znate. jer ja tačno osjetim, verujte, kako mi izlazi šulj onog momenta kad se zakašljem. Onda nema problema. I ovo je super mast, ima za to. Za kašalj, Ne, za šuljeve. na prostati. Da, bome, za prostata. A čekajte, I čaj za prostata, ako je prostata pokrite ili uboleo. mokrim, u zadnje vreme mokrim, to sam isto primetio. Evo, imam i toga čaja, imam i za skidanje šećera. Aha, odakle da ga skinem? A skidate ako ga imate previše. A ne, nemam. Nemam, onda ima znate za šta, ja prostatu. ovih dana, to jeste problem ovdje u Nišu, malo šećera, teško možda se nađe, ne znam da li tu ima kod vas. Ima 22 dinara kilogram. Jel ima stvarno? Ima. Dobro je, pa nema šta da ga... Ima. Da. Dobro, znači prostatu, kada namažem ovom mašću, Onda- šuljevi nestanu iskašljenih na pluća. Pa i onda, kako, nisam vas ja razumio. Kad namažem prostatu mašću za ove, ne šuljeve, nego prahom za mašć, za šuljeve. Ne, ja sam malo pobrkao sam ja nešto tu. Mažete svako večer. Šuljeve, Da, mašću, mašću. bez kako je, A pijete, za prostatu pijete... Prah. Pijete čaj. od praha onog. Da, bome, ne, čaj imate. Od čega je sad čaj? Čaj je od mešavina trava. Od čega? Od trava. Otrova? Trave, A, od trava. Lekovitog bilja. Lekovito bilje za prostatu, to je bez... Da, bome. Dobro. Gdje su tu šuljevi? Šuljevi, kako ti su? Ima tu unutrašnji i na čmaru. Na čemu? Na čmaru. Na čmaru? Da. Ja na dupetu imam, ali dobro, u redu. To je. Pa, aha, dobro, izvinite. Ništa. Recite, kod čišćenja šuljeva, da li na pluća taj prah, da li ima nekog utjecaja na pluća? Šuljni prah. Pa gdje ima bre u razliku to, nemoj da... Pa ne, nije mi... mešaš, pluća su pluća, jebi ga. Pluća su pluća, samo možete od naprezanja, od kašlja, od bilo čega, recimo od naprezanja, jako da se dobiju, i od sedenja. Šuljevi. Pa da, moment, nema veze. Ali prostata mi propade od šuljeva. Prostatu ima čaj za prostatu, ima mast za prostatu. To pitam, mast za prostatu. Da. Bez čaja za šuljev. Nemoj da mešate, mi prijatelju. Kako? Nemojte da mešate, majko. Pa znam, ali to ispada... Čaj za prostatu, jeste, to prostate je drugo, šuljevi su drugo... A pluća su treća stvar. A pluća su treća. Potpuno treća stvar, to mi je jasno. Dobro. Sad, da li to može... Slušajte da vam kažem ovako. Da čujem. Dozvolite samo. Samo izvolite. Da vam kažem ovako, imate za svaki... Izvinite, samo trenutak, ja moram da zapalim cigaru jednu, pa samo da... Ajde. Recite, evo. Za svaku stvar imate upustvo. Dobro. Dobro. I onda molim lepo. A tamo lepo stoji šta je recimo u pitanju? Koji je čaj, gdje pomaže, šta pomaže? Kako ja vidim šta je čaj, šta je mast, šta je prah, pa šta je za šta? Da niste toliko... Jel nacrtano? Ono, mislim, jel znam? Nije, ima fotografija. Fotografija ima. Ajde, prijatno. Indeksovo radio pozorište. Indeksovo radio pozorište.